Ovog vikenda počinje prvenstvo prve ligi Srbije u futsalu u kome će se takmičiti klub malog futbala Pirot. Pirotski prvoligaš u prvom kolu dočekuje Novajli u ligi ekipu Internacionala iz Novog Sada. Internacional je dobra ekipa sa nekoliko reprezentativaca Srbije. Utakmice se igra u Hali Kej sutra od 19.30. Zbog obaveza reprezentacije Srbije održani su susreti drugog kola Superlige Srbije za rukometašice. Ženski rukometni klub Pirot će tako narednog vikenda gostovati u Vrbasu. U polufinalu Kupa Srbije na teritoriji Jugoistočne Srbije ženski odbojkaški klub Pirot sutra od 17 sati dočekuje prvoligaša ekipu Leskovca. Utakmic se igra u hali Keo od 17 sati. A u sedmom kolu zone jugu u nedelju su Pirotu igrat derbi okruga. Pirotski Tanasko Rajić dočekuje Balkanski iz Dimitrovgada. Dve ekipe sjajno su započelo ovo prvenstvo i trenutno su u vrhu sa po 12 osvojenih bodova. Utakmic se igra na pomoćnom terenu gradskog stadiona u nedelju od 11 sati. Ovog vikenda startuju i rukometaši Pirota, igraći u prvoj ligi Istok. U prvom kolu, u nedelju, dočekuje ekipu Aleksinca. Utakmicu Hali Kej počinju u 17.30. Obe ekipe ženskog futbolskog kluba jedinstvo gostuju u nastavku svojih takmičenja. Mlade futbalirke ovog kluba u šestom kolu Razvojne lige igraju u Jagodini sa istoimenom ekipom. Utakmica počinje sutra u 12.30, a senjorki ženskog futbolskog kluba Jedinstvo igraju sa ekipom Levač iz Rekovca. Ta utakmica počinje u 16.00.